U Nišu je nedavno pokrenut science fiction portal, sve o naučno-fantastičnim filmovima, knjigama, stripovima, sve ono što vas interesuje na jednom mestu možete da pogledate i pročitate. Administrator sajta Milan Maksimović je s nama. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, kako je došlo do ideje da se pokrene jedan ovakav portal i kako je sve to izgledalo? Pa, do ideje je došlo još 2007. godine. Grupa nas entuzijasta, jer smatrala da je previše da svi gledamo svu silu foruma i portala za knjige, filmove, sve odvojeno, znači posebno. I došli smo da stvorimo jednu stvar gde će sve moći da se nađe. I to je, znači, sada nema, uglavnom ima, dakle, i za svaki film, i za svaki strip, uvek ima forum posvećen tome, uvek ima poseban sajt, sada sve to može na jednom mestu, dakle, i aktualne vesti koje se dešavaju u oblasti naučne fantastike, je li tako? Šta je sve ono što može da se vidi na vašem portalu? Pa, na našem portalu može da se nađe sve, znači od vesti, najava, do recenzija filmova, knjiga, serija, Evo, možemo i da vidimo stripova. kako izgleda. Uglavnom, vaš portal. Koliko je bilo teško sve to sakupiti ili vi već o svemu tome dovoljno znate, uvek ste pratili? Pa kad smo krenuli, bilo je najteže, jer je zapravo najteže bilo naći vesti koje treba objaviti. Što se tiče recenzije, to je išlo lako, pročitamo knjigu, pogledamo film, pa onda napišemo nešto o tome. Ali, znači, vesti su bile najveći problem. Doduše, krenulo je polako, pa smo stali na noge. Odakle tolika ljubav prema naučno-fantastičnim filmovima? Kako to je to? Da li, inače, si filmofil ili baš taj žanr najviše ceniš? Pa, inače sam filmofil, ali šta znam, fantastiku mi je u detinjstvu usadio otac. Ja mislim 90-ih, početkom 90-ih gde sam gledao prvu originalnu trilogiju Star Warsa. Evo vidim po tvojoj majici da ti je verovatno jedan od omiljenih filmova, jeste. Tako da je krenulo s tim, samo što je godinama se širilo znanje knjigama, filmovima novim i to je tako išlo. I koliko je to, još tada je krenulo sa takvim filmovima, ali koliko sada su zastupljeni, čini mi se da se poslednje 2-3 godine vraća popularnost takvih filmova, baš je onako raznih, pa imamo i filmove o vampirima, oni su tek popularni baš poslednjih nekoliko godina, pa onda Prometej, pa koliko je sad to popularno, koliko se promenilo uopšte takvi filmovi? Pa, filmovi fantastike su uvek bili aktuelni i gledani. Doduše, u zadnjih par godina je krenulo sa filmskim adaptacijama stripova o superherojima. To je naletilo na neviđeni odziv. Tako da su, u Hollywoodu krenuli sa tim aktivno i to je nešto što je donelo dosta popularnosti ovom žanru. Što se tiče vampira, u zadnjih par godina svašta je snimano, uglavnom tinejdžerske romantične komedije ili uopšte romantični filmovi. Sumrak, saga, čuvan. Naravno. Onda imamo i serije neke isto. Pa da, ja mislim 90-ih godina se prikazuju i serije. Buffy, recimo, Ubica vampira je krenula prva, znači to je nešto prvo što je krenulo na našim prostorima. Tad je već krenulo i ostalo. Ja mislim da sada postoje 3 aktuelne serije o vampirima. Prava krv, pa onda vampirski dnevnici i ima još jedna, nešto isto vampirsko. Vampir, ne mogu se setiti. Ima i onaj The Walking Dead, ili tako? Da, to je više apokaliptični film, to je serija. Dobro, pa znači taj neki vampirski filmovi su bili popularni početkom 90-ih, pa se vraćaju, sve se nekako onako vraća popularnost, ali u drugačijem ruhu, reklo bi se. Da, naravno, sad je to, da kažemo, ozbiljnije, više se prati. Imamo i Spider-mana sada, bit će promocija narednog četvrtka u bioskopu Kupina. Da, sa Kupinom sad imamo novu saradnju u okviru projekta Bioskop za sve. To je projekat u kome gledamo da do 4 puta godišnje kroz nagradne igre dozvolimo ljudima da odu u bioskop i da ne plate kartu. Znači, cilj je da u svakom gradu koji ima bioskop imamo neku saradnju, da ukoliko se desi da je dobitnik iz određenog grada, može u svom gradu da pogleda film. Eventualno, ako u svom gradu nema bioskop, može ga pogleda u nekom od
obližnjih gradova. Što znači da na vašem portalu ima i nagradnih igara, različitih akcija, ili tako? Da, naravno, imamo nagradne igre velike 4 puta godišnje i par malih nagradnih igara, pa ja mislim 2 puta godišnje. I naravno to su i forumi sigurno, i komentari. Da, forum, naravno, komentari. Mogućnost da svi iskažu svoje mišljenje. Naravno, tu je i grupa na Facebooku, a sve svoje tekstove o nagradnim igrama šaljamo i na prijateljske forume, sajtove, dakle, reklama postoji, može da se nađe tekst o našoj nagradnoj igri svuda, naravno, ko voli da prati. Kakvi su komentari uopšte, odziv svih onih ljubitelja naučno-fantastičnih filmova i knjiga, kako komentarišu to što se sada pokrenuo ovaj portal i što sve o tome može da se nađe na jednom mestu? Pa, dosta ljudi je zadovoljno, redovno dobijam mailove ljudi, znači, stvarno sam prezadovoljan njihovim komentarima. Naravno, tu su i neki ljudi koji su već poznati javnosti, koji rade za nas, recimo Dejan Stojiljković, autor Konstantinovog raskršća, piše za nas od samog starta. Branislav Janković, koji je napisao o Vukovima i Senkama isto. Takođe i Miloš Petković od samog starta, autor trilogije Vukovi sudbine. Ima i drugih poznatih ljudi, doduše oni nisu iz Niša, pojavljuju se tu i tamo, šalju tekstove isto, tako da raznih autora ima na sajtu. Osim sajta, vi imate i magazin, je li tako, koji se zove Raketla? Da, radi se o... On već nekoliko godina izlazi. Da, fanzin Raketla je počeo da izlazi 2009. godine, izlazi jednom godišnje. Treći broj spremamo sad koji je dvobroj, pošto prošle godine nije izašlo ništa. Pošto su vampiri, aktuelni koliko jesu, treći broj će biti vampirski specijal, svaki tekst u njima bit će vampirski. Jeli? Eto, ljubitelji vampira mogu sve da vide u vašem magazinu. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama. I želim puno uspeha u radu vašeg portala. Hvala.